Vlasnici vikend kuća u ulici Natkraš u vikend zoni u Črtanovcima žive u strahu, a razlog tome su učestale krađe. Lopovi kradu sve, od mobilnih telefona, alata, goriva, pa sve do namirnica. Jedan od vlasnika, Milan Ljubišić, koji je vikend kuću u Črtanovcima izgradio davne 1975. godine, kaže da su ga u poslednje dve godine čak šest puta posećivali kradljivci. Samo noću i to ne do 12 sati, ne. Jer ja do 12 sati obično sedim, televizija, ovo ono, dok se ja spremim za spavanje, tad sam još aktivan i sve, i verovatno sve je svetlo upaljeno, obično svetlo gori u dnevnoj sobi, čak nekad i na polju. I, tako da se to desi najverovatnije negde u predzoru. Njegov komšija Dušan Pejić kaže da su nakon svake krađe obavestili policiju, ali da se broj krađa ne smanjuje. To postalo toliko učestalo i toliko se oni osilili, toliko su oni slobodni da oni ulaze, obijaju prostorije, obijaju kola, rade šta hoće jednostavno. Tu nema čovjek, sad šta da pomislite, izađeš, nije normalno. Ranije smo se lepo družili i uživali, ali sada živimo u strahu, kaže vlasnica kuće Milena Radojčić. Kod nas je prošle godine prvi put nestalo ovo za prskanje bakarna, ovaj, balon vina, gorivo i tako to. Međutim, ove godine je jako puno. Naši sagovornici tvrde da su im pripadnici policije rekli u neformalnom razgovoru da u selu ima stotinu evidentiranih lopova, a da jedan od njih ima 60 krivičnih dela. I pored toga, niko nije uhvaćen, a krađe su sve učestalije.